U ovom vremenu, pa i ranije, ali u ovom vremenu posebno od kako je Radnički prvoligaš, veoma često sam te pominjao. Marko Vidojević sprema plan, Marko Vidojević počinje pripreme, Marko Vidojević traži igrače i tako dalje i tako dalje. Imam utisak da u ovako organizovanom Radničkom je dosta toga palo na tebe. Prvo je trebalo da vidiš ko ostaje, ko ne, naravno u saglasnost predsjednika kluba, pa da onda krenete u potragu za novajlijama, neću reći pojačanjima, pa onda tražite i te bonus igrače i tako dalje. Bilo je više stepenika. Pa jeste, jednu ruku dobro, drugu ruku malo i uzima dosta energije u tom smislu da odvaja od onog dela direktnog i što se tiče samog terena. Ali sa druge strane opet svi ti igrači negde, ne mogu reći kroz proveru, ali kroz neke komunikacije, kontakte koje probamo da ustanovimo, probamo da dobijemo pre svega tu prvu informaciju, pa onda procenjujemo da li je to igrač koji bi mogao odmah da pojača Radnički ili da dođe na neku eventualnu probu ili da ga vidimo par dana. Neki su došli tako pa su ostali, zadovoljili su, neki su došli direktno, tako da je to neka stvar koja je naročito ovih prvih 10-15 dana bila aktuelna sa tom nevjerovatnim ponudom igrača. Ona traje i dalje, ali je većina igrača tu već negde našla neki svoj nivo na kom će igrati ili neki klub, nisu kažem svi, ali dalje ima toga, ali to je bilo jako izraženo negde od 1. jula do možda do pre jedno 5-6 dana, da je stvarno bilo non stop ponude. Mi smo negde procenili da ovi mogu, da ovi ne mogu, negde smo dolazili do toga da smo i pregovarali s nekim igračima, pa su njihove želje daleko iznad naših mogućnosti i to smo morali negde sagledamo, tako da bilo jeste. Posle ima ga i dalje, ali sad, eto, ja se nadam da uz još neke male korekcije i uz eventualno još neke igrače, da ćemo se sad što više posvetiti ovome, da kako ćemo izgledati, šta ćemo raditi i kako ćemo pripremiti to za to prvo kolo. Najpre o timu koji je igrao Srpsku ligu, tu je bilo razgovora sa igračima, nije mnogo njih otišlo, bilo je dosta komentara. Među tim komentarima bio i moj, oko Ace Stojkovića, dao 33-34 gola, zaslužio da ostane i tako dalje, i tako dalje. Da li su zaista tu neke razlike u zahtevima odlučile? Ne mislim da bacim akcenat samo na njega, ali on mi nekako pada u oči. Pada u oči zato što je jedini od standardnih igrača od Šon. Oni igrači koji nisu bili nosioci te priče u Srpskoj ligi, bilo nerealno očekivati da budu u višem rangu takmičenja. Tako da je to tu stvar totalno jasna. Ćirković je bio igrač Radničkog iz Niša, znači mi tu nismo pitali ništa. On se vratio sa pozemice u Radnički, ima neki svoj status tamo. I Stojković je jedini igrač praktično od onih koji su u Srpskoj ligi u drugom delu. Mi smo izgubili neki igrače na pola sezoni, to se ne vraćam. U drugom delu nosili i imali bitnu ulogu. On je ostao tu, ali jednostavno nije se dogovorio uslova igranja za Radnički u ovom momentu. Znači to što je klub njemu ponudio, što on imao potraživanje, nije bilo tako da bi on bio zadovoljan i nismo nastavili saradnje. To je najjednostavnija stvar. Njemu je bilo predočeno da će tu biti još napadača igrača koji će normalno biti konkurencija njemu. Prošle godine ima Tomovića, ove godine bi sigurno imao nekog zbiljnijeg i kvalitetnijeg igrača i suština cele priče da finansijski nismo uspeli, ne ja, nego oni ljudi koji se dogovaraju oko toga, ne pričaju o tome, da dođemo na taj nivo njegove tražnje i to je cela suština priče, on je odšao dalje i ja se više ne bi vraćao na tu priču. On je puno uradio u ovoj prošloj sezoni i golovima i samim tim što je bio tu i kako je to sve odradio i to je to. Za sad mi idemo dalje, okrećemo se nekim drugim igračima koji su sad u ponudi. Mislim da ćemo biti adekvatni gore i da je to, osim njega, kažem, svi drugi su